Lider Nove srpske demokratije i jedan od lidera Demokratskog fronta kazao je da je Zdravko Krivokapić došao na čelo liste za budućnost Crne Gore na predlog ovdašnje više crkvene jerarhije. Krivokapić je došao kao predlog ovdašnje više crkvene jerarhije za prvog na listi naše koalicije. To je bio i uslov da oni podrže našu listu na izborima. Ako želite našu podršku, rekli su mi tada i vladika Joanikije i pop Perović, ovog melemnog verujućeg čoveka treba da prihvatite na prvo mesto vaše koalicione liste. Iako su postojale glasine da je osnivač Monitora, kao i član udruženja profesora pod dirigentskom palicom Miodraga Miška Perovića, koje se zalagalo za razbijanje državne zajednice sa Srbijom, mi u to nismo poverovali, pa smo prihvatili njihovu sugestiju i sa prvog mesta, koje je po pravilu pripadalo predsjedniku najjače stranke koalicije, otišao na poslednje. To sam uradio jer sam za razliku od mnogih bio siguran u pobedu. Tom mojom odlukom nisu bili zadovoljni mnogi u novoj srpskoj demokratiji, a posebno naši koalicioni partneri u Demokratskom frontu. To je bio i uslov da oni podrže našu listu na izborima. Ako želite našu podršku, rekli su mi tada i vladika Joanikije i pop Perović, ovog melemnog verujućeg čoveka treba da prihvatite na prvo mesto vaše koalicije, rekao je Andrija Mandić. Mandić je kazao i da su dobronamerni ljudi uveravali da je Krivokapić glasač DPS-a, ali da su oni partija odabrali da veruju sveštenstvu koje je toplo preporučilo. Inače, ponovo istine radi, ja tog čoveka nisam poznavao, iako se radi o nekome koji ima gotovo 63 godine i nikada nije u ovih 20 godina od kada se ja aktivno bavim politikom kritikovao DPS i predsjednika te stranke. Međutim, nakon njegovog javnog priznanja u intervju Nedeljniku da nije glasao opoziciju do ovih izbora, mnoge stvari su jasnije, tako da što se mene tiče, ništa više nije isto, kazao je Mandić. Lider Nove je dodao i da je, pošto je bio na čelu izbornog štaba liste za budućnost Crne Gore, njegova dužnost bila da postavi kandidate na listu. Ne znam da li je čuo da su u kampanji učestvovale hiljade ljudi iz naših stranaka, da je gotovo 5000 naših aktivista čuvalo izbornu pobedu na biračkim mestima, da su bile angažovane medijske agencije, štamparije, razne kompanije, kreativni i našoj pobedi odani profesionalci. Pretpostavljam da zna da je sve to koštalo 1,5 milion evra i da je to na kraju neko morao da plati. Oni koji su tražili da bude prvi na listi nisu dali jednog centa za kampanju, a jednako su novac uložili u izbornu pobedu i svi oni koji nas vređaju i očekuju da bez pogovorno sve predamo onima koji su preko TV-a pratili našu borbu ili sarađivali sa režimom zbog sitnih privilegija, kazao je Mandić. On je rekao i da je Krivokapić, udaljavajući se od Demokratskog fronta, približavao se onima koji kontrolišu drugu stranu. Udaljavajući se od nas, očigledno po nečijem nalogu sa strane, ne znam čijem, možda tajkuna, CIA ili ambasada, približavao se onima koji kontrolišu drugu listu. Ne znam zašto, kada je dobio čas da bude prvi na listi ljudi koji nemaju obavezu prema bilo kome, osim prema svome narodu, kazao je on. Mandić je rekao i da očekuje ocenu crkve o intervju Krivokapića u Nedeljniku. Da li je ovakav neprijateljski nastup u Nedeljniku moralan i ljudski, neka ocene ljudi iz crkve koji su nam ga preporučili, ali znam da politički to svakako neće proći, naveo je lider Nove srpske demokratije Andrija Mandić.